Gde ste bre ljudi? Evo nas ponovo na kanalu David Stefanović. U prošlom videu ste vidjeli Svetsku ligu igricu. Igrica se tako zove. Danas idemo na drugu epizodu. Idemo isto ovako. Liga, Bolton. Igramo protiv... Ostovil, ne znam koji je to klub, pravo da vam kažem. I vidimo se na utakmici. I evo ljudi, utakmica je krenula. Ovo je sada malo jači, mislim nije malo, jeste jači klub od Arsenala. Vidi se. I po igračima i po svemu. Kad damo prvi gol, bit će nam lakše, zato što sigurica vodimo i nekako nam lakše posle da, ne da pobedimo, nego da damo još golova. Imaju manje šanse pobjede, oni, protivnici. Centar šut, go, uff, i uff, jeben ti golmana, kako? Kako to odbrani, majke ti grafi? Ajde, uzmi loptu. Uzmi loptu. Ne, uff, dobre ljudi, dobre. Idemo, trči. Nisam pomerio sve video. Nisam pomerio ovo vidite ovo. Nisam trčao. Sad idemo. Uzmi loptu, tako je. Zaustavi je. Baci tamo. Ajde. Ne njemu, dobro. Uf, faul. Probat ćemo na go. Uf, predaleko. Uf, imamo šansu. Nemamo šansu, jebiga. Aj samo da damo prvi gol, bit će lakše. Vidite kako je ovo već malo lakše, malo teži klub od Arsenala. Evo ga, mora gol. Da li je moguće? Ljudi, je naš napad. Da li će... Pa stiži loptu bre, sporaću jedan. Inače, ljudi, namislio sam na 10 minuta da igramo, tako ćemo uvijek da igramo na 5-5 polu vreme. Zato što na prijateljskim utakmicama morate svaku utakmicu da birate, a na ligi i na kupu ne može. Kako stavite, tako bude. I sad igramo svaku utakmicu po 10 minuta. Stiži. Dobro je. Da, ajde, samo spusti loptu, požuri. Tako je. Ševoj malo, tako. Izbij loptu. Dobro, ja mislim da će njemu da pa da ga ubijem na licu mesta. Idemo, centar šut i mora go. Tako je bre, 1-0, idemo. Sad mora go, stiži loptu. Tako je bre, ševaj malo. I juh, gde po sredini. Hajde, naša lopta, bravo. Šut. Ja, da li, uf, nije, da li ovo nije go? Jao ljudi. Da li je ovo njego? Glava. Go. Idemo 2-0. 2-0 vodimo. Bravo. Ajde uzmi loptu, uzmi. Uzmi loptu. Tek 27. minut. Ajde. Dobar je ovaj Bolton klub, nisam ni znao da je... Mislio sam ono krš. Aj sad uzmi loptu, uzmi, sad. Pa jebem te mutava. Izvinite što psujem, ali moram. Kad je mutav. Tamo na drugu, meni je strano, stiži. Jao, da li je moguće? Idemo naša lopta. Bravo da njemu. Pa ne njemu. Aj sad stiži loptu. Stigni bre. Ajde, moraš. Tako je, izbi loptu. Izbi, ajde. Ajde, uzmi loptu. Sad uzmi loptu. Moram. Tako je, bravo. Idemo sada, stiži, brži si. Ne da ti... Ja, stiže prvi. Dobre, glava. No je noga.
da li je moguće, šta ti promašiš? I to je bilo to što se tiče prvog poluvremena, vidimo se u drugom. I evo nas nazad ljudi. Stiži, ajde stigni sad. Trči, trči, znam da ne može stigneš daleko, ali nema veze, trči barem. Nema siljenja buba. Sad uzmi loptu. Tako je bre. Aj sad. Sad. Dobre, idemo bre, care. Sačuj mene, care, sam budala. Sam jadan, će vam polupi. To kaže Jankes. Što mi Dankes. Idemo bre, 3-0, bravo. Bravo, Kolumbo. Bravo. Sad mu tu uzmi loptu. Jebi ga, ništa. Ne da ti go, da go molim, bravo. Izbiš to dalje od gola. A ne tamo, nisam tamo izbio. Evo majko moja mila. Ljudi, evo nas. Nasad se, kakav smo go primili, majko moja mila. Uf. Nadam se da ste vidjeli sad. Sad mi moramo da damo go. Aj napad. Pa kome dodaješ tamo? E, kad je rekao budala za futbol, ne stvarno budala. Ne mislim na mene, nego na ovog Almudar koji je bre ova budala. Aj sad. Duvea, zdaj go. Pičkenzi. Bravo, tako je. Tako je. Ne, a nisam teo. Dobre. Dobre. Nisam teo šut. Da njemu. Ti beži vamo. Ne u njega. Tako je, idemo. Za njega faul. Ja mislio za mene. Idemo, bravo. O. Uzmi loptu, bravo, tako je. Trči. Tamo. Bravo, idemo. Centriraj. Glava. Idemo, bre. Nije go, nisam dao go, majko moja. A ne. Idemo go, mora go. Idemo, bre, 4-1. Bravo. Ajde, daj njemu. Šut. Evo ga, mora go. Ijo, kakav go, majko moja mila. Sad mora go. Šut! Kako sam njanjemo šutno. Uf. Tako, ne. Bravo. Sad ti uzmi loptu. Kroz noge. Šut. Moja. Dol me sprdaš. Gdje je prošla? Evo ga laganica. Bratos. Ajde, požuri. Ne smije ti da go uklizaj. Dobra, tako ne možemo pobediti da go. Izbi, tako je. A ne njemu da izbijaš. Uzimaj loptu. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se sviđa, ostavite like. Ćao. I pobjedili smo se 6-1, naravno.